Čujte, braćo. Danas je dan kad treba na život ili smrt da započnemo bitku protiv Turaka. Oslobodimo otečestvo i naš narod izbavimo iz vekovnog ropstva. Da iskorenimo naše zlotvore, iz naših sela proteramo, pobijemo naše subaše i da njihove hanove popalimo, ko što i oni naše kuće pale. Braćo, kad započinjemo ovaj posao, treba između sebe da izaberemo jednog koji će biti glava pred nama i koga ćemo svi slušati. Jer bez toga, braćo, bez toga nije vajde započinjati. Tako i treba, brate Đorđe. Evo ja prvi. I svi mi ovde sobrani tako i hoćemo. I hoćemo baš ti da nam budeš starešina i glava pred nama. A mi ćemo te svi slušati. I svi mi to hoćemo. Jeste. Hoćemo da je Đorđe starešina. Tako je. Hoćemo. Hoćemo. Svi ćemo te slušati. Svi. Hoćemo. Tako je. Ko je kude, braćo? Ja hoću svuda s vama, ali neću pred vama. Uzmite kog drugog za starešinu. Eto Stanoja, eto Vula, eto kneza Marka, kneza Teodosija. Pa uzmite kog hoćete. A ja... Ja ću ga najbolje slušati. Dobro, braćo. Dobro. Ja sam hajduk. I mene hajduci slušaju. I slušat će me. Ali sav narod nisu hajduci. Pa će ljudi sutra reći kuda ćemo mi za hajdukom. U hajduka nema ni kuće, ni kućišta. Pa sutra kad Turci navale, on će u šumu, a mi ćemo... Ostati na Mejdanu da nas Turci haraju i pale. Nego, vi lepo izaberite starešinu nekoga između vas koji do sad bio s narodom. A ja ću činiti što mogu kao i do sad. Braćo, ja sam knez. A knez je da miri narod, a ne da ga buni. Ja se za vožda ne mogu primiti. Hoćemo, Đorđe, da si ti starešina. Hoćemo, tako je. A zašto se ti, brate Đorđe, ne bi primio da budeš starešina? Kada te svi mi hoćemo. Neću zato što vi niste naučili vojevati. Pa ćete se kroz nekoliko dana predati Turcima, a onda znate šta mene čeka. Nećemo! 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 Ja sam ljut. Prek. Ko ne posluša ili pođe na stranu, ja ću onoga da ubijem. Ako ga uhvatim u najmanjoj izdaji, onoga hoću da obesim. Na strašne muke da udarim. E tada ćete vi mene, braćo, zamrzeti i svaki na svoju stranu razgrađivati, te od nas neće biti ništa. Što bi Turci jedva dočekali, te bi stradali gore nego sad. Takav nam i treba. Obrati me, Đorđe. Obrati me, Đorđe. Ako se ti nećeš primiti toga starešinstva, ja... Iz ovih stopa idem sa svojom družinom onim putem otkuda si me doveo. Neka ti je Bogom prosto.
Greh je do Boga, Đorđe Petroviću. Ako se ti večeras ovde vođstva odrekneš i starešinstva ne prihvatiš, neka ti je Bogom prosto što veru i uzdanje i moje i evo glavaševo i svih ovih časnih ljudi ovde odbacuješ. Zar ne zavet Bogu i tebi na vernost, slogu i poslušnost kojim ćemo ti se evo sad ovaj čas zakleti, ne može da ti otvori oči i raskrili srce i dušu. Ako se ljudskog odričeš, Božijeg se ne odreci. Hoćete li vi svi da vam budem starešina? Hoćemo! Hoćete li? Hoćemo! Hoćete li? Hoćemo! Hoćete li? Hoćemo! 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 E onda i ja vas hoću. Ja vam sa suzama blagosiljam ustanak vaš i novog poglavara vašeg, da Bog da svuda srećni pod njim da budete i dušmana iz otečestva našeg da proterate. Starešinu da slušate i da mu budete verni. Turaka ne treba da se bojite. Ako ste složni kao braća i ako jedan drugoga ne izdate i borite se do poslednje kapi krvi. Dajem ti, Đorđe, koji si od sada naš vožd, s blagoslovom ovaj barjak, da se pod njim kupi ide tvoja pobedonosna vojska. Tanasko, ti ćeš ga nositi. A sada, braćo, da se zakunemo. Mnogo godina potom, u izbeglištvu u Hotinu, jedan od učesnika orašačkog zbora Vojvoda Vule Kolarac pričao je o tome mladom Lazaru Arsenijeviću Batalaki, kasnijem istoričaru. Vi znate da sam ja sa stanojem bio hajduk i da mi srce i narav behu podivljali u hajdukovanju. Ali na tom saboru u Orašcu, pošto se Đorđe primi starešinstva, pošto je prota sav beo kao ovca, držeći voštani svitak u ruci, očitao molitvu, pošto smo se svi uz njega Bogu pomolili za pomoć i kad smo se zaklinjali da jedan drugog izneveriti nećemo, i kosa mi je na glavi, čini mi se, tupke stajala. Činjaše mi se da sam okrilatio, da više neću nogama po zemlji hoditi, nego da ću tada početi leteti. Činjaše mi se da je sam Bog s neba među nas išao i da se već taj Turčin ni u šamu održati ne može. Stoga je u potpunosti tačna ocena Radovana Samardžića.
Očevidno, na skupu u Orašcu početkom 1804. nisu slučajno Karađorđa izabrali za narodnog predvodnika u buni na Dahije. Znali su svi i njegov karakter i mere koje je već bio preduzeo. U stvari, on im je postao vođ još u toku priprema za bunu. I njegova strategijska misao bune stoji u produženju njegovog načina pripremanja naroda za zajednički otpor.